održan je 6. Beogradski festival novih komunikacija Blink 2011. Manifestacija se održavala na 4 mesta u gradu. Mi smo posetili galeriju Ozon, gde je za decu predškolskog uzrasta organizovana ekološka radionica. Svaka grupa na svoj kreativan način oživala je kante za smeće. I kako se zove ova kanta? Maša Kantić. A šta radimo sa Mašom Kantić? Moramo da bacimo đubre, da ne bi bacali na travu, jer ćemo zagaditi prirodu. Kako se zove ova kanta? Lepojka! Ajde da kažemo šta ćemo da bacamo u Lepojku. Pa đubre, papire, novine. Drugari, kažite svi šta je ovo? Ovo je naš? Tata. Tata, od čega smo ga pravili? Od papira. Od kolaža, od papira? Od kesa. On se zove Kanta Đubralić i voli da igra fudbal i da vozi skate. Stavit ćemo ga na ulicu da ćemo ubacivati smeće. Ekološke radionice u okviru festivala podržala je akcija Očistimo Srbiju. Organizovali smo radionicu gde deca na jedan kreativan način uče o zaštiti životne sredine i koliko je važno da se odgovorno ponašaju prema životnoj sredini. Bravo za drugare!